Na član 14. amandman u istovetnom tekstu podneli su zajedno narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević i zajedno narodni poslanici Balša Božović i Dejan Nikolić. Da li neko želi reč? Da. Doktor Vladimir Pavićević, izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici, poštovani potpredsedniče gospodine Bečiću, poštovana gospođo Mihajlović i poštovani gosti, amandman koji smo podneli na član 14. nije prihvaćen. Mi smo ponudili argumentaciju za prihvatanje ovog amandmana, međutim, nama je stiglo jedno obrazloženje koje je, da obavestim dame i gospodu narodne poslanike iz Srpske napredne stranke, pre svega za nas prihvatljivo. Dakle, ovo je jedno dobro obrazloženje zašto nije prihvaćen naš amandman i to što ovaj amandman nije prihvaćen, poštovana gospodo, neće biti razlog da u danu za glasanje ja glasam protiv ovoga predloga zakona u celosti, poštovana gospodo i gospođo Mihajlović. To znači da ćemo uprkos tome narodni poslanik Zoran Živković i ja u danu za glasanje, poštovana gospodo, glasati za usvajanje ovog predloga zakona u celosti i naravno, poštovana gospodo, glasat ćemo i za usvajanje ovog našeg amandmana ukoliko procenimo do dana za glasanje. Da ipak ima mesta za dodatno obrazloženje za našu argumentaciju za ovaj amandman. Ukoliko procenimo da nema, pa nećemo glasati ni za to, prihvatamo obrazloženje vlade. Druga stvar koju sam hteo da kažem gospođi Mihajlović ovde. Gospođa Mihajlović izgleda nije bila nikada narodni poslanik u Narodnoj skupštini, pa je moguće da su promakla neka pravila, neke procedure, ali kao što je narodni poslanik Zoran Živković objasnio narodnom poslaniku gospodinu Petroviću da se u danu za glasanje ne izjašnjavamo o amandmanima koje je vlada prihvatila, nego ti amandmani, njihova sadržina postaje sastavni deo zakona, onda moram gospođi Mihajlović da kažem da u danu za glasanje ni ja neću moći da glasam za svoj amandman. Ni gospodin Babić neće moći da glasa za moj amandman, zato što je taj amandman na član 12, o kome smo malo pregovorili, gospođo Mihajlović, postao sastavni deo predloga zakona, poštovana gospodo. Hvala. Zahvaljujem se gospodine Pavićeviću.